Srbi, welcome to stream, sir. Možda da ga dodam za prijatelja, da napravimo saradnju, drži prži, naravno, da sam mnogo ljudi dodao već. Pa da vidimo, gospodine, F4, pazi, F4 u tekvo, zemljače, iskakač F6, nemo šta, čovjek igra, eti. Gori stream, pa se nosićeš. Welcome to stream, sir, good game, sir, pazi, F4, E3, idemo radi, da vidimo, na naravno, brate. Sve super, gospodine, imate pravo da pričate pre podne, popodne, ujutru veče, naravno, gospodine, gde ćeš, F4, E3, B3 ili B2, šta je ovo, sunce ti poljubim, ako ja smem da pitam, otvorim cičan onaka mrna međarovi, deki tasev, nije mi mnogo trebalo naučiti na pravu stvar, tako ti treba, zemljače, uvek, naravno, na moj stream, i podeli svima da dođu što više ljudi na moj stream, L2, sa idejem G4, G5, ovo će da me napadne, sunce ti poljubim. Ovaj zemljak se ne šali. Pazi, ja ti kažem. Da sam te sreo, hoću skakat C6 i E5. Lepotica grada, dobroveče. Mio Vuku, a Vuk na vrata. Dobro, i skakat C6 smo se složili sa idejem E5. U tikvu, zemljače. Tikve, tikve, tikvice na prodaju. Tikvice na prodaju. I E5 u tikvu, devijeko. Pojede skakat G4 i tako dalje. Dobro večer, to je nova frizura. Gde si Andrej Kroos 77? Sunce ti poljubim. Dobro večer, kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš. Ovo je figura, frizura, pardon, iz detinjstva. Uvek sam se šišao, da kažemo, za sve pare, za 200 njera. Pa nemoj. Tako je, prijatelju, Grčića Milenka. Da. Naravno, brate. Ovo je frizura stara. Mnogo dana, mnogo godina. Idem preko zemlje Srbije, ide srce. Možda ću čak uzeti lovce, možda skakačem, možda pijuncem. Pazi, ako uzmem pijuncem i F5 i E4, možda i mogu ozbiljno da ga odvedem na more ovog našeg drugara i drugaricu, i prijatelja i prijateljicu. Ali će LF3, F5 i poješi tu i ono možda me zeza da mi igra na slabosti, na naš, na ovo, na ono. Da sam te sreo ranije malo, ne bi mi srce, čime uzeti ovde? Sad je diskutabilno, da li uzeti lovcem, da li uzeti sa skakačem, možda uzeti sa lovcem i F5 i dama H4, direktni ga, da si gore njen 982, poštovanje, kako si, što radiš, nema te da se vratiš. Pazi, možda ću stvarno da uzem lovcem i pretim F5, dama H4, vrlo brzo da ga vodim na more. Da te vodim, da te vodim na more, sve do Crne Gore. Hajde da vidimo, hajde uzmemo ovako, hajde. Hajde vidimo, često da ga pitamo. Ej, da te pitam, koji je to ritam? Ej, to je ritam, ritam da te pitam. Kad ja dobru curu vidim, ja se uopšte ne postidim. Priđem i kažem, idemo na more, devojko, da si noblice, noblice, siđite sa police. Kako si, zemljače? E sad vidim, gde ću ja da stanem? Možda skakaš D7, možda skakaš D7 i F5, možda skakaš C6, vratiti se neno, vratiti mami i tati. Možda skakaš tamo, možda skakaš ovamo, možda gore, a možda ću i dole. Pa dobro, možda mi sviđa mi se ovdje, vrati se neno, vrati. Jer E sad ću da ga volim na more s F5. F5 mi se sviđa, da mu ne dozvolim neke stvari. Ideja mi je, možda dama H4, dama H4, LD7. Dobro, ovdje se pomerim. E sad možda diskutujemo. Ideja mi je, naravno, hoću skakač A7, s idejem D5. Možda mi je dama G5 ideja, možda. Možda skakač tu, pa tamo. Možda. Zanimljivo, čovjek odigra kralj H1. Na dama G5 hoće LC1 i E4. Možda odmah dama H4, ali ima skakač tu, pa da me zeza tamo, da me vodi na more ovamo i tako bliže širi dalje. Pa možda, pazi, da ti kažem, skakač E7 s idejem D5, ako nabodem, to možda baci u džubre odmah. E sad je problem, ako on meni nabode D5, šta da igram onda? Pa gde si, jela sam vlasine? Pa nemojte, gde si, zemljače? Pa dobro, ideja mi naravno D5 u tikvoj, pa da vidimo sad će čovjek da igrati. Naravno mi ideja, prijatelj moj, D5 i C6, tikve na prodaju, tikve, tikve, tikvice, tikve, tikve,
tikvice. Ajde vidimo što će čovjek da igra. Zanima me što će čovjek da igra. Ne da mi D5 da nabodem u tikvu. Dobro, C6 idem D5. Da promam preko Ibarske magistrale. Što kaže, ne može 4. Dama G5, najbolji potez. Ako te upita neko, šta sam ti bio ja, reci mu zemljače samo, ne mora sve da zna. Dobro, da vidimo što će, tako je, grči se, zemljače, grči se, ej zemljače za volanom. I sad idem skakač F8, skakač G8, skakač F6 i hajduci uskoci, naravno, preko Ibarske magistrale. Naravno, prijatelju da, moj, da ti imaš sve, ako imaš herca, pokloni mi bundu od nerca. On izgleda, ne znam si doktor. Pa ne znam, brate, ali vrlo brzo ću ljudima da bude jasno. Ako te pita neko, šta sam ti bio ja? Pazi, ide mi LH6. Tako je, prijatelju. Grči se, bre, grčića Milenka, bre. Prepodne i popodne. Ovo će biti lepotica grada. Ovo će biti, prijatelju moj, demontaža.com, prijatelju. Ali mislim da se čovjek mene ne boji. Ja preti, ja ću tu da mu uzmem, sine, pa plafon da padne. Šta ćeš ti, prijatelju, na LH6? Kako ti držiš to polje u tvom svetu? To mi nikad neće biti jasno. Nikada me život milovao nije i neću zbog toga nikoga da krivim. Ovo će da bude lepa, pazi. Ovo će da bude lepotica grada. Lik se mnogo igra sa mnom. Pazi šta ti kažem, neću da te lažem. Znači, o, pa tako je, prijatelju. Grči se, zemljače. Grči se, zemljače. Desi lol, Mići. Pa dobro, kakav, dobar je, pazi da ti kažem. Pazi da ti kažem, neću da te lažem. Dobar je, mali. Mali je dobar, ne, mali je žedan, kako onaj kaže. Mali je žedan. Čekaj, hoću tu, hoću tamo, hoću vamo. Pivo, a što ima to tokova? Pivo. Joj, pa nemojte, čekaj, ovo sam čekao da kažem 4 dana, pa nemojte, mora da se li zagrmi. Tako je, prijatelju, grčića Milenka, joj. Tako je, grči se, grčić, zgrčko, iz grčinaca. Sam ja pričao tom čoveku? Nisam. A možda i ja sam, prijatelju, ti pričao, zaboravio sam, shvatiš da ja zaboravljam prepodne neke stvari, kako me Bog dao. A da, jaj, pa ne. Hajde, piši kući, piši, treba da pišeš. Tako je, i B5, tikvu, pretim B4, viljučke, noževi na prodaju, navali narode. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. B4, skakaj C4 kad nabodem, vrištaćeš, sunce ti poljubim, vrištelsko. Ili da ga vodi na more, sa dama C7. Ili skakač E4, skakač G4. Koliko sam dobar ovdje, da je to strašno, pazi. Koliko sam dobar u ovoj poziciji. Šta ću, mala, s tobom, kunem ti se Bogom. Ja idim badimba, u Novom Sadu, ostani kraj mene. Ja ne znam šta ću s ovim čovjekom da radim. Toliko mi je dobra pozicija da prosto mogu da odigram dama C7, da promenim celu tablu i da bacite leje sve niz reku, jer ne mogu to. S idejom skakaš D7, hoću da sklonim ovog lovca i da baci u džubra, brati. A, da, bre, mogo sam, prijatelji, B4, skakaš E4, ali skakaš D7 mi se mnogo više sviđa. Hoću da mu skinem crnopaljca da bude, baci leje sve niz, baci to kantu zemljače, baci to u džubre zemljače, baci to u džubre. Toliko izbora da je meni neprijetno da igram, pazi. Meni da skineš od plate, tako je, prijatelju moj, vodit ću te ceo dana. A hoćeš tu, a? A to je cigla, to je cigla na Vinča, ne daš mi tu, a? Ne daš mi tu. Čekaj, prijatelju, visiš malo na E3, visiš. Čekaj, imam 3-4-3, čekaj, imam malo naš problem sa vremenom, a ideja mi je top E6, top E8. Jaj, pa nemoj, sad ću da ti pokažem, zemljače, od kada te sretoh, gricko, prijatelju, gric, pa nemoj, jaj, vozit ću ga u bionju i kupit ću mu kokice ovdje, baci, džubre, kanta za džubre, zemljače, velike kanta, veliko džubre, tako je, prijatelju, grčića Milenka,
Grčića Milenka, grči se zemljače. Ej, tako je, ovako se prijatelju kokaju kokice sa mnom. Visiš tu, visiš tu, visiš tu. Lino neko polje, sunce ti poljubim. Visi babasto da ne visiš. Samo pitam. Pitam za novine, treba mi za drugara, znaš. Vidi poziciju, kako stojiš sunce ti poljubim. Paš odakle tebi pravo zemljače da ti kažeš od kad te sretoh, ja nema mira, prpota to ja. Pazi, hoću se prepakujeti. Nije najman zemljak je. Pazi, ja ti kažem, nije najman zemljak prepodnevet. Pazi, nije najman zemljak. Čekaj, možda ću tu da stanem. Tu si den skakaj čečati. Jaoj, pa nemoj. Lepotica grada. Kako treba igrati šah prepodne, kako treba igrati šah popodne. Tako je, prijatelju, ništa ne brini, ja ću te čekati i da mu nabodem i togi, drži, pa prži, da ga odvedem na more i kupit ću mu kokice, kokice, siđite sa police. Šta radi ovaj zemljak? Znači, ne smije skloni tu, visi tamo, ne smije skloni vamo, visi onamo, je ti. Čekaj, hoću da me osam, kako me Bog dao, sve što imaš, stani na gomilu, zemljače, paja, raja, vlaja, gaja, tako je. Grči se zemljače. Tako, dođi, dođi. Neće tebi deki ništa ovde, veruj mi, jete. Skloni lovca, skloni topa. I samo će da bude. Kako se smeje skakač? Njiii. Kako se smeje skakač? Njiii. Kako se smeje skakač? Ponovo te pitam. Kako se, prijatelju, smeje skakač? Ja lepo pitam je. Dođi, dođi. Kralj H7 s idejom lovac H6. Bacile sve niz reku, ajde prijatelju, tako je prijatelj, imaš pravo još jednom imaš pravo da razvučeš tu pitu, još jednom prijatelju moj imaš pravo da razvučeš pitu, mogu skakat H4 i onda da gubijem, a? Mogu. Hoću lovac H6 da predam. Ajde, ajde, piši, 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 tako te upita neko. Šta sam ti bio ja? Pogledajte samo poziciju. Ništa više nemoj da gledaš, prijatelju. Samo poziciju gledaj kako se vodi čovjek na more prepodne. Što najgore, on dobro stoji ovdje. Pazi, ja ti kažem. Pazi da ti kažem, neću da te lažem. Sada znajte sve. Visi kao lustar, visi. Cela tabla visi. I čovjek ako se uvrti za žicu, će da bude. Ima da bude, prijatelju. Vidi, opet visi cela tabla. Također visi cela tabla. H4, demontaža, tako. demontaža.com montaža.com. Možda tamo hoće tamo pa da se prepakuje, hoće tamo pa da ga vamo. Kako, ako uvedem lovcu igru, on preda odmah. Ako uvedem lovcu igru, pa dobro, hoću H4, G5 i LH5, baci, ajde baci, da ga zakucam za sve pare, pazi. Dobro, sa idejom G5 i LH5. Good game, sir, good game, sir, good game, sir. Lepotica grada, pazi. Da čovjek maltene iz središnjice nije imao leba da jede. Iz središnjice, pazi. Da kažemo, ovo je neka završnica. Takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, dimba, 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 djavole, dimba, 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 nemirni. Moj G5, si dajem LH5. Lepotica, pazi, lepotica grada, sine, u mnogo, da kažemo, linija, lepotica grada. Imam samo malo problem, minut na satu, ali to ću da odvedem na more, budi siguran. Au, G4 čovjek odigra, ju, G4 čovjek odigra, sunce ti poljubim, G4 čovjek, meni ovakvom čovjeku. Pojedem, pojedeš, LG6 na LD3, pa dobro, valjda tu poziciju mogu da dobijem, ova? Šta ti misliš, prijatelju? Pa valjda poziciju mogu da dobijem, pa nemojte, valjda ovu poziciju mogu da dobijem, mogu, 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 mogu. Pa dobro, šta radim, šta da radim kad ne mogu tebi da se vratim. Dođi, dođi, dođi kod ekije. Čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Če mnogo brzo da izađe te na vrata, prijatelju. A ti se samo smeji, brate. Kako se smeje Magarinjo? Njiii. Kako se smeje Magarinjo? Njiii. Pa dobro je ti. Sad, kako se ovo desilo da imam kvalitet manje? Sunce ti poljubim, Dejane. Ali dobro, vodit ću ga na more ovdje. Trebalo bi da dobijem ovu poziciju. Trebalo bi. Imam 39 sekundi.
ima malo slabije vreme, ali mislim da bi trebalo da ga odvedem na more ovdje. Trebalo bi da ga odvedem na more ovdje. Bukvom da ga odvedem na more. Pa dobro, uđi, pretim šahovi, bratovi, matovi, drži, prži. Znači šta sam uradio čoveku, demontirao sam ga i na kraju od tolikog dranja, što kaže naš narod, ništa nisam uradio, sunce ti poljubim, Dejane. Od tolikog dranja ništa nisam uradio, brati. Još će da mi padne zastavica. Al pojedem jednom. Hoćeš ići do reke? Hoću nekako da se prepakujem. LA4, G3. Matovi, brate, možda će da mi padne, pazi. Jedini način, znači, naravno, da zemljak hoće da menjamo dame. Dama G5. Da li ti stare toliko? Da li te toliko stare, sunce ti poljubim, Dejane? E, moj Dejane, šta sam uradio iz totalno dobijene pozicije, ali vreme. Da si mali Vuk, dobroveče. Što radi ovaj? Šta radi ovaj zemljak, sunce ti poljubim, zemaljsko? Šta ti radi, zemljače? S koje si, s čije si s tih strane? Znaš kako se kaže? Čija li si čija, prelepa Marija? Čija li si čija? Pojedi onda ovdje da jedem nešto, vidite. Da je ovdje da pojedem nešto. Znači, iz one pozicije gdje sam totalno dobijen, prokockao sam ovu poziciju. Preti mi mat. Preti mi, opet mi preti mat. Au, kako sam loše odigrao. Baš sam loše odigrao, priznajem. Izgubljena mi je pozicija i na vreme. Da, dama je 4 lako dobijena, to si upravo, vidite. To si upravo i sad, evo, lik mi matira na 12 sekundi. E, moj Dejane, brate. Totalno dobijenu poziciju sam izgubio, brate. Da, totalno dobijenu poziciju sam izgubio. Good game.